On je ušao u kuću, to večer ja sam vam povukla za ruku Olega da mu pokažem cijelu kuću. Posle ja pre njega ušao. A ti si javim? Ono. A se znate ili? Ja sam ovo krenula u napad. Čekaj, gdje se smuliti? U WC-a u ovom vama. I to u svađi smo se poljubili. Jer je prva žurka napolju i naša neka druga je bio alkohol, ono... A ja ne volim, ispuštujem. U svađi kad niste bili zajedno, boš umrzim, nisam uči bude nikad dok nisam na ovih cedi. Da, da smo se muvali. I pili, napili smo se svi i Mina se napila, počne što da plače i povukla s tobom da priča s njim. Ja izgubo moreš on tu. I odem u kuću i oni za mnom, njih dvoje. Ja kada se daram na Minu i krenem u WC i on za mnom u WC i zatvori vrata. Ja krenem se daram na njega, mi uvati oko uz zid me gurne i poljubitno. A bubice? Kako bubice? Pa to se ne razmišlja. To se ta nije... Pa neću stvarno da ima neki snimak samo. Ma ne. Neću. Da, nije to ništa, da ti ti pre... Gdje si? Ko je to dan bio? Cemo jebu se! 13. Ne, ne, to je bio 7. dan. Ne znam što. 7. dan je bio to. Da, da, ja sam čula. Da. Milan je pravo reći, rekao za nju da je devojka poremećena. Poremećena? Ne, drugi, ne znam koji bi. Ona uzela mi sklenili bubice s namjerom što dalje, ona uzela okačeno svoje, da se čuje. Tiže pismo. Ona je soba, ako misli da se pokuša da nas kao prevarite, čuli smo što se desilo u WC-u, omacala se kao... Kao hvala Bogu. Što su to omaci uradili sa Gastos, tu foru. Okače je i na parku nekako.